Hit, i ove srede u Zadru zjemite se emisije Radio Amnezija koje vode Bora Santana i Bane. Ukućeni su sudobno smestili voditeljski dvojica uputio ka studiju gde će pretresti sve aktuelnosti iz Bele kuće. Prva tema o kojoj su pričali bio je poligraf kojim se podvrgao Lazar Čolić Zola, a na sve to je imao komentar i imaginarni otac Makarije kojeg je oponašao Milan Petković. Dok je Petković pričao, Miljana i Zola su se smejali. Zola naš koji si na teškim mukama, spominji si ime tvoje, molimo se da Marija pusti ćerku Miljanu da živite u slozi. Dragi Bože, ti pomozi da oprosti greh i njene, da vratiš Miljani dugove svoje, da Miksi i ti trošite keš, da kupite stan na Fruškoj gori. Bojanić će to da blagoslovi. Marija pomiluje sveta svoga, rekao je otac Makarije. Mislim da je Miljan i Zoli sve jasno šta je otac hteo da kaže, rekao je Bor.